Dečica draga, da li postoje reči koje mogu da objasne ovu tragediju koja se dogodila? Pa, ja mislim da ne postoje. Ja mislim da je ovo najveći šok za sve nas. I za, pošto smo mi Bršnjaci, malo smo stari srednjoškolci smo, ali ipak niko od nas nije očekivao da će ovako nešto da se desi. I ja sam u veoma velikoj tuzi i smatram da to što se desilo, da to niko nas nije očekivao i da... A da li vi u vašoj sredini ponekada osetite, primetite nešto što vam se ne dopadne u ponašanju nekih drugara? Evo, ajde ti. Pa, svakako to je primetno i deca se ponekad ponašaju loše. Kako reagujete vi u takvim situacijama? Pa, obično pokušavamo da izbegnemo to i da mislimo pozitivno i da se zapravo ne obaziramo na tuđa mišljenja, ali ipak, evo kako je pokazano. Dakle počinje sve to? Iz porodice, iz škole? Prvenstveno dolazi iz porodice i da li roditelji zapravo detetu pokazuju prave vrednosti ili ne i da li obraćaju pažnju na njega. A posle, ukoliko ne, i društvene mreže i reality programi i sve to može da ima negativan uticaj na dete i da promoviše nasilje. Kad dođete u školu i kad se družite sa decom, sa nekima koji su možda opterećeni time, kako oni reaguju, šta pričaju? Koga podražavaju? Ko su njihovi idoli? Pa, mislim da je to zapravo jedan od glavnih problema, ta sredina i ti mediji takođe koji utiču, tako da čak kad je dete u lošoj situaciji u porodici, ono samo vidi još više i više loših uticaja sa strane od svojih idola, tih nekih pevača koji promovišu takvo ponašanje. Hajde, sad ću malo da budem patrijarhala. U kojoj meri ta neka uslovna sloboda koju vi uživate, dečija prava i tako dalje, u kojoj meri vas to kvari, a sa druge strane podstiče neku odgovornost da s obzirom da imate neka prava i da vam niko ništa ne može da to može da utiče na vas u negativnom smislu. Da li zloupotrebljavate ta dečija prava? Pa, trenutno deca zapravo imaju mnogo slobode i ja, na primer, lično sam zahvalna na tome i mojim roditeljima i generalno svime i ne zloupotrebljavam to i ne koristim tu slobodu zapravo na loš način, ali postoje naravno deca koja će to da zloupotrebe i tu slobodu koju im roditelji daju i koja je zapravo i zakonom isto. Jer više, sad ne mogu da delim, ali ovaj je uradio dečkić. Kako reaguju devojčice? Kakve, postoji razlika u toj nekoj, u tom nevaspitanju, u drskosti? Ima ih jednih i drugih. Možda postoji zbog samo količine nasilja, pošto su dečaci generalno jači, ali mislim da je i devojčica, ukoliko je u istoj sredini, sposobna da... Je vam neko nekad pretio od vaših drugara, drugarica? Jeste nekad videli neki incident koji vas je uplašio? I sa kim razgovarate o problemima? Sa pedagogom, psihologom, sa svojima kući, vi međusobno? Pa, najčešće razgovaramo sa roditeljima ili ja, na primjer, sa drugarima nekad. Kad ne mogu da kažem roditeljima, ja kažem najbolje drugarici. Ali smatram da je više možda u školama potrebno da se priča o tom mentalnom zdravlju i da je to kao neka tabu tema. Imate psiholog, imate pedagog, imate razrednog starešina. Da. Jel razgovarate sa njima? Pa, sa njima retko zapravo. Mislim, ja lično sa roditeljima razgovaram, jer mislim da oni znaju najbolje, jer mogu da nam pokažu šta je dobro, šta loše. Je li ima roditeljskih sastanaka? Pa, postoje i roditeljski sastanci, ali su uglavnom bazirani na saopštavanju ocena i tako nekako. Vi što ovako razgovaram? Da, ne. Uglavnom su to samo ocene i to je to. Neću da vas pitam u kojoj ste školi. Je li ima policajac? Jeste videli nekog policajca u poslednje vreme? Ne, nikad. Gradonačelnik je rekao svaka škola ima policajca. Nisam, ni u osnovnoj školi, ni u srednjoj, nisam nikad. Nemojte mi kažete s koje ste škole, da budemo korektni.
telefon, mobilni telefon u školi, na času, na odmoru. Koliko je to problem? Mislim da to je veliki problem. Isto možda bude nekad od koriste mobilni telefon, recimo, da se nešto istraže to. Međutim, mislim da ima previše dece koje to zloupotrebljavaju i gledaju svakakve sadržaje tokom nastave. Šta gledaju na tom telefonu? Ajde, priđi pa svaka može da kaže. Šta gledaju na telefonu? Neke videe razne koji, međutim, ima bukvalno sve na društvenim mrežama, tako da zaista ne može tačno da se kaže ko što je gleda. Ovi junaci sa televizije pod navodnicama, jel utiču na njih? Mislim, sugestivno pitam. Naravno da utiču i mislim da utiču i negativno, jer dete kad je mlađe, zapravo uticaj okoline je veći na njega, jer nije oformljena ličnost, tako da ti programi stvarno mogu negativno da utiču na njih. Najviše mislim da se koristi ona aplikacija TikTok i tamo izlaze svakakve stvari i to je nekontrolisano. Onda i televizija, internet, razni sajtovi i to ne može da se kontroliše i onda deci je to lako pristupačno i oni to ne shvataju kao da je nešto loše i u stvari ti ljudi su im i uzori, tako da mislim da to ima veliki uticaj na to studiju. U ponedeljak kad dođete u školu, bili ste u petak, prvi neki čas. Da li će se nešto promeniti? Da li očekujete da se nešto promeni? Pa, ja iskreno mislim da ništa neće da se promeni, jer svakako, mislim, mi možemo da pokušamo da poboljšamo stvari, ali uglavnom mislim da će sve da ostane isto ili slično, ili ćemo samo sad, trenutno, pošto je ova situacija, da pokušavamo, a posle će da bude isto. Hajde. Da li smete? Jer ponekad vam niste zadovoljni ponašanjem nekog od profesora? Pa ima svakakvih profesora. Ima i dobrih, ima i onih koji, ja mislim, da ne zaslužuju da rade taj posao. Tako da, mi smo, na primjer, kod mene u odeljenju smo i možda htjeli nekog da smenimo profesora, jer stvarno... Jel tako? Da, ali oni nam nisu dali. I tako da moramo samo da se naviknemo na to. Kako. Jel ima sloge u odeljenju? Jeste složni ili ima i oni koji iskaču? Pa uglavnom smo složni i funkcionišemo kao jedna cela cijelina i pomažemo jedni drugima kad god možemo i kad god je potrebna pomoć. Ali to nije slučaj u svim odjeljenjima, kod nas, na primjer, jeste, ali sad zavisi. Jel vas direktor nekada pozvao, direktorka, da sedne sa vama, da razgovara, da dođe na neki roditeljski sastanak, na čas, da se u sali okupite svi? Vi dobijate nagrade, znam, neki od vas dobijaju nagrade. Kako reaguju ovi drugi oko vas? Pa iz mog odeljenja su baš puni podrške i moje odeljenje je baš složno. I zato sam mnogo zahvalna što smo tako lepo odeljenje i oni su srećni i podržavamo se međusobno. Mada sad to zavisi, možda u nekom drugom odeljenju nije tako i ja ne mogu. Jeste vi zajedno odeljenje? Nas tri smo zajedno. Ja sam u posle. Da, ti si. Dobro, vi ste prvi raz? Treći. Koji? Treći raz. Treći raz! Bravo. I ti si već treći. Da. Još znam kad je bila ovako mala. Dobro, dečice. Mnogo hvala. Zamislite da sam vas zagrlio. Hvala vam puno. Vodite računa i budite predvodnici nekog novog načina razmišljanja. Ovo je teška bol za sve nas. Budite dobri, volite sport, volite društvo, drugarice i delujte na druge. Kako se zoveš? Julija Popović. Ti? Natalija Rosić. Milo Ivanović. Milo Gančić. Hvala vam puno. Čuvajte se.